Najgori mogući pristup vojnoj ili obuci specijalnih jedinica jeste pripremanje za prošle ili sadašnje ratove. Najbolje je pripremati se za buduće sukobe i to pod pretpostavkom da i potencijalni neprijatelj uči. Takav dobar i savremen pristup pripremanja za buduće sukobe ima Žandarmerija Srbije. Savremeno doba zahteva savremeni pristup obuci specijalnih jedinica. Najsavremeniji mogući pristup obuci je korišćenje najsavršenijih oblika postojanja u prirodi, a to su ljudsko telo i ljudski mozak. Obuku koju gledate izvodi tim instruktora žandarmerije, a pohađaju je pripadnici specijalističke čete ove posebne formacije u sastavu Ministarstva unutrašnjih poslova. Puške koje vidite su airsoft puške, ispaljuju sitne plastične kuglice. Svi učesnici obuke nose zaštitnu opremu. Program obuke zasnovan je na ratnim iskustvima, dostupnim informacijama o obuci i sukobima u svetu, a instruktor žandarmerije išao je na obuku u inostranstvo. Ja sam proveo nekih 4,5 meseca na Vojnoj akademiji u Viškovu, gde sam bio treniran od strane britanskih specijalnih jedinica koje su izvodili raznu obuku sa nama. Jedan od segmenta te borbe je i bliska borba u zatvorenom prostoru, kao i borba u rovovim uslovima i borba bajonetima. Tako iskustvo je dragoceno zato što sam imao prilike da budem u kontaktu sa instruktorima iz drugih evropskih zemalja koji su preneli neka iskustva na mene i ja to sad se trudim da prenosim, odem u pravom obliku i na pravi način, zato što videli ste shodno dešavanjem u svetu da ne mogu da ne tvrdim da se rovovska borba ne vraća na velika vrata, što bi rekli. Specijalističke čete u žandarmeriji imaju širok delokrug zadataka, tako da je uvežbavanje rovovske borbe samo deo obuke. Međutim, to je važan deo obuke za protivteroristička i protivpobunjenička dejstva, posebno ako se polazi od pretpostavke da i teroristi i ekstremisti uče, prate javno dostupne snimke i tekstove o ratovima u svetu. Zato je na obuci svaki detalj važan. Zamena. Visoko si. On njih ne može da pogodi, ne treba da ih čuvaš. Pazi sad sebi glavu i pazi gore da neko ne naiđe. Stalno komunikacija mora da bude između vas. Nemojte se razvajati, dođi sa njim, dođite po dvojica, dođite. Dođi sa njim. Dođi. Gledaj vam. Jako je dobro i poželjno da idu dve puške na pucanje. Znači vidim da već sve, kako više radimo, sve više to izbegavate. Znači nema potrebe taj drugi da čuva gore. Bolje da puca po dva metka napred nego da puca samo on jedan metak, ako me razumete. Veća vatrena moć. Ajde dole, kako god. Ja sam drugi čovjek. Nemoj da pucat. Kako god, ja sam drugi čovjek. Znači on ide, gledaj, ja ću da ga kontrolišem ili da ga ne kontrolišem, ali ću da idem iza njega. Pogledaj položaj. Znači obe ruke mogu na pušku. Normalno da neću pucam njemu u pušku ovako dole. Znači... Pomeram se, otvorio ugao. Dva načina smo rekli. Ili ja ovde, ili on ovde, kako god, izaberite. Nije problem. Kao i sve što vidite u emisiji Dozvolite, ovo je samo deo obuke i savremenog pristupa. Jedan deo specijalističke čete žandarmerije izvoje vežbu na jednom napuštenom imanju. Taktička pretpostavka vežbe je da se grupa terorista sakrila na ovom imanju. Diverzantsko-teroristička grupa je dobro naoružana i obučena. Po naređenju ministra unutrašnjih poslova, zbog blizine naseljenih mesta, koristi se samo lako naoružanje. A žandarmi koriste i dronove, optiku, balistička zaštitna oprema je napravljena po meri specijalnih jedinica, tako da je sve pri ruci. Međutim, ovde su najvažnije psihofizičke sposobnosti i kvalitetna obuka. Visoko rastinje i mnogo prepreka traže da se pazi.
plus treba da se očisti rov. Pored izuzetne psihofizičke spreme naših pripadnika, jako bitna stvar je timski rad, a to se vidi prilikom rovovske borbe, gde oni moraju u svakom trenutku da znaju gde su im ljudi, gde su im prijateljske snage, a gde je neprijatelj. I tom prilikom mora da bude izuzetno dobra komunikacija i obuka pripadnika da bi mogli da odgovore uslovima koje mi stavimo kao instruktori pred njih da rešavaju. Izuzetno je zahtevno zbog toga što su uglavnom su u tom nekom pogetom položaju na kolenima jednom, drugom ili oba kolena. Nema pravila koja bi decidno odredila kako se rade čišćenje rova u kom položaju. U globalu je neka obuka postavljena tako da čim se podigne glava iznad nivoa zemlje, dobija se pogodak u glavu. S tim u vezi, znate i sami, znači mora da se ide u tom nekom pačijem hodu eventualno ili sa kolena na koleno, bukvalno tih, zavisi koje dužine rov. Ali ako imate 50 metara rova, naši rovovi su duži, imaju deonice koje su kraće po 3-4 metra, pa motaju pod određenim uglovima na jednu i drugu stranu, tu se radi otvaranje uglova, čišćenje i mora da se radi po dva čoveka, mora non stop da budu dve puške uperene u pravac kretanja, da bi sprečili neprijatelja da dejstvuje, mora da se puca prilikom kretanja. Mi im dajemo supozicije gde će da imaju svoje ljude koji su ranjeni, pa moraju da ih izlače. Dajemo se pozicije da im se puška zaglavila, da su ostali bez municije. Pored svega toga imaju napade dronova, imaju dimne bombe i imaju naravno šok bombe koje imitiraju prave detonacije od pravih bombi koje su bačene na njih. Žandarmi su na ovoj vežbi imali suštinski veoma težak zadatak. Ruke i noge trebale su da slušaju mozak, koji je zapamtio detalje sa obuke. Kako je neprijateljska diverzantsko-teroristička grupa skrivena, specijalci žandarmerije prate svako drvo, svaku granu, tarabe, pomoćne objekte. I suštinski najteža stvar jeste činjenica da se koristi airsoft naoružanje. Svaki pogodak treba da se prijavi, a više sudija vodi računa o fair playu. Neprijatelj, odnosno diverzantsko-teroristička grupa, takođe ima dobru obuku. Taktička pretpostavka vežbe je da im je cilj napad i na snage bezbednosti i da su se dobro pripremili. Vežba neutralisanja diverzantsko-terorističke grupe trajala je 3,5 sata. Bilo je pogođenih na obe strane, što nam govori koliko savremeni sukob dve dobro obučene formacije može da bude surov. Zato su visoki oficiri i instruktori iz komande žandarmerije pratili svaki detalj vežbe i beležili. Ovo je jedan od vidova najkompleksnije obuke što se tiče pripadnika specijalističke čete, pored drugih vrsta obuka. Danas ste imali priliku da na ovom terenu vidite borbu u ruralnim delovima, urbanim delovima i rovovsku borbu. Municija koja se koristila, to su airsoft puške, najpribližnije nekako da se stvori slika što se tiče realne situacije, gde smo morali da vodimo računa o svakom pokretu, kao što smo morali da vodimo računa prilasku objektima, o smatranju dronova koji su konstantno kružili iznad nas u vazduhu, tako i o neprijatelju koji se nalazio po dubini zadate teritorije, koja je bila prvenstveno naš glavni zadatak. Svaki pripadnik specijalističke čete prilikom izvršenja zadataka koristi kompletnu balističku zaštitu, što se podrazumeva balistički pancir sa pločama, zatim balistički šlem, i ostale delove opreme koji služi za izvršenje službenog zadatka. I dok gledate ovu reportažu, instruktori i komanda žandarmerije već rade na unapređenju obuke. I možda se već radi obuka na drugačiji način. Od učionice, staze za trčanje i teretane do poligona za obuku. Jer je dobar pripadnik žandarmerije jedinstvo tela i duha, poverenja u kolege i komandni kadar koji zna svoj posao i stalno uči. To je jedini način da žandarmerija uvek bude spremna za borbu protiv terorizma. Čisti ovaj objekat, tražim prostor za upad u poslednju liniju.